Da, hvala lepo svima koji su bili u studiju iz Obrenovca, želimo im puno uspeha, a sada pričamo o nečemu drugom, pričamo o husahrani za pse, moj gost i vaš Saša Milutinović, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Bolje vas našli. Ovo je znači švedski brend koji možemo kupiti, odnosno ako neko želi, vršite i dostavu, a u pitanju je hrana za pse, mačke i nešto za konje. Jeste, imamo i neke preparate za konje. Inače, Huse je švedski brend hrane za kućne ljubimce sa strašno velikim procentom mesa u svojoj hrani. Razlika u odnosu na ostale brendove koji se mogu naći na našem tržištu ovdje je što naši proizvodi nemaju GMO sastojke u sebi, znači definitivno je provjereno, imamo sertifikat, veliki procenat mesa i naravno besplatna kućna dostava na teritoriji cele Srbije bez obzira na količinu, znači ništa nije određeno kilogramima ili ne znam nekom cenom. Dovoljno je da neko okrene naš broj telefona ili da nas nađe na internet stranici ili na Facebook stranici. Kontaktirat ćemo i naravno besplatno dostaviti. Znači, dostava je od besplatnog uzorka koji je ovdje kod vas u studiju. Besplatni uzorci za pse su od 150 grama, besplatni uzorci za mačke su od 100 grama. Ovo su za mačke, ovo su na primjer za pse ovo i ovo. Naravno, imamo tu pogodnost za odgajivače i za veće kupce. Veliki je, širok je zapravo spektar proizvoda. Imamo neki 17 proizvoda za pse i neki 10 proizvoda za mačke. Evo da nam kažete šta ste ovdje doneli, šta će ovo mačke i psi uživati u ovoj hrani? Hoće. Pa ima tu dosta proizvoda. Ja sam i ovom prilikom doneo dva pakovanja od 2 kg za vaše gledalce ovdje ko se prvi bude vama javio, znači jedan gledalac ko želi hranu za pse, jedan gledalac ko želi hranu za mačke. Evo da nam kažete, to su granule u pitanju, ili tako? Da, u pitanju su granule. Kako se ja razumijem. Jeste, u pitanju su granule, naravno imamo tu i konzerve, međutim uvijek se preporučuje da ishrana naših kućnih ljubimaca ide granuliranom hranom. Iz prostog razloga kupac kad kupuje hranu, ali tako, u granuliranoj hrani ima samo 10% vlage, znači 90% hranjivih materija, dok je u konzervi sasvim drugačije. U konzervi je 80% vlaga, znači 80% voda, kupuje vodu. I konzerve se preporučuju uglavnom kao neki dodatak ishrani ili eventualno kao neki preliv da se pojača samo ukus. Uglavnom bi trebala ishrana da se bazira na granuliranoj hrani. Mačke i psiće na miko. A za konje, što smo rekli za konje? Za konje imamo neke preparate, znači nije ishrana. Inače, svi naši proizvodi mogu da se nađu na stranici Huse.rs. Mogu i na Huse.com, pa onda rediguje na našu stranicu. Preparati za konje, imamo razne preparate za higijenu, kao što su, ne znam, šampon za kupanje konja, onda preparate za održavanje kopita. Što se tiče samih dodataka ishrane, imamo jedan preparat koji se zove Artiflex, to je preparat koji pospešuje razvoj zglobova kod konja. To je glukozamin, hondroitin, MSN i đavolja kandža. Znači, tečni je preparat. Uglavnom, ti preparati za konje kod nas nisu nešto ne traže se nešto mnogo, dok je hrana za pse i za mačke stvarno i vrhunska hrana. Mislim, ne zato što sam ja predstavnik njih ovdje, nego jednostavno švedski je brend u pitanju. Šveđani strašno mnogo obraćaju pažnju na kvalitet, kako im treba kvalitet za ishranu ljudi, tako je, mislim, čak i više da obraćaju pažnju na ishranu kućnih ljubimaca. Inače, ovaj brend postoji 27 godina, znači nije nešto novo, 27 godina se razvijaju, stvarno imamo veliku bazu kupaca, trenutno preko nekih 300.000 kućnih ljubimaca se u svetu hrani sa Huse. Kako su povratne informacije, šta vam kažu, vraćaju vam se ponovo? Kako da ne? Psi, mačke i konji su zadovoljni. Kako da ne, inače otprilike neki procenat, otprilike 90% kupaca je na naših stalnih kupaca, znači da su zadovoljni odnosom cene i kvaliteta, da nisu zadovoljni, naravno ne bi bili naši kupci. Gdje možemo sve da kupimo? Pomenuli smo Facebook i internet. Jeste, može se poručiti preko internet stranice www.huse.rs.
Također imamo i besplatni broj telefona 0800 30 20 10. Mislim, malo je čudno kod nas ovdje, ljudi se strašno mnogo plaše. Besplatna je kućna dostava, mogu da poruče besplatni uzorak. Također poručbina može da se izvrši na besplatni telefon, pa onda ljudi gledaju da vidimo gdje je tu začkoljica. Nema začkoljice, jednostavno je tako. Svi koji ne veruju, neka se lično uveru. Tako je, tako. Poručbina ili telefonom ili već kako. A kažete mi, kakve su cene? Cene su sasvim pristupačne u odnosu na taj kvalitet. Naravno, ima mnogo nižih cena kod nas na našem tržištu, međutim, nešto što je niža cena ne mora da znači da sam kupac dobije nešto jeftinije. Prosta stvar kod nas je 90% svarljivost hrane, 90% se iskoristi ono od čega je napravljeno. Da bi se dobio taj procenat, mora da bude strašno visok kvalitet sastojaka, strašno visoka biološka vrednosti tih sastojaka u sebi. Brendovi koji imaju nižu cenu ne mogu da imaju, jednostavno ne mogu da imaju toliku svaljivost, automatski mora više da se daje hrane. Kad se pretvori to u novac, uopšte ništa jeftinije ne dođe dnevno. Kod nas je, na primjer, za prosječnog psa dnevna ishrana do 100 dinara. Znači, jedan džak od 15 kg izdrži nekih 50 dana. Tako da uopšte nije to skuplje. Može samo povoljnije da bude iz prostog razloga što psi dobijaju kvalitetniju hranu, mnogo manju šansu imaju da završe kod veterinara. U današnje vreme, ako se završi kod veterinara, bude prilično skupo. To nije dobro. Nije dobro nikad. Da bi nam psi, mačke i konji bili dobri i zdravi, neka koriste Huse hranu. Tako je. Hvala što ste bili gosti Tingi programa. Hvala vama i pozdravite sa kolege. Hvala puno.